šta to znači i, pa, i da li to nije istina? Nam svanulo nazvoje, no Kija nije ni poremetila ni kada je ušla, ni kada je bilo šta to se videlo. Mi se svađamo i sad isto, ali naravno u manjim količini, zato što ja više nisam budala koja veruje njenim pričama i nisam naivna da idem tu da pokušavam da budem s njom u korektnim odnosima, nego me stvarno više apsolutno ne zanima, niti želim, niti hoću da niti pričam o njoj, naravno, niti treba da budemo s njom u korektnim odnosima. Mirnija sam ja i on, zato što više uopšte ne pričamo o tome, nije nam komunikacija se više ne svodi na to, nego u nekim drugim stvarima i zato smo i nas dvoje onako i mirni i bolji. Ne znam ja. Ne brini se ti. Ne brini, znam ja zašto mene to povera, pita. Jo, gde biće pa da Bane i Bora prenesu? Kome je Bane i Bora prenesu? Pa evo. Ne. Što je Bora?